на нашата трибуна. Аз съм Наталия Тонич, председник Локална без група НИШ. Локална без група НИШ е един от 95 членове Удружение студента техники Европа. Постоимо на 95 университета в Европа. И бавно се спаяне на студената с компания Марк и университета. Ова година организуваме 10-ти поредно джобфер. И часто ми е да данас един от наших генералних покровителя отвара заем трибуном «Како се без изкуства за посетите от страна компании». Позвала бих вас да ми се вечера с придружите у Ладринту на промо-журци джобфера. И позивам вас сме наравно да дойдете 5 и 6 марта на Ладрински Бобълчет и да видите шта сте вам спрема. Hvala, izvolite. Zdravo svima, hvala što ste došli po ovoj večeri. Očekivali ste da niko neće da se pojavi. Nekde možda sami da mi sve vidite. Evo, ovdje sam. Dobro, ima sam HR kompanija Atexware. Ne znam da li ste već čuli za nas, ali mi smo softverska kompanija. Pravimo alate za korisnike SQL baza. Ne sad, zašto smo mi ovako u Badenom dijelima? Videli ste vjerojatno s nekim da su i naši kolege u Badenom dijelima. Zato što ideju koju ćemo da predstavimo je da... možete raditi u kuće, pa ne samo što je to bilo tako da je. Evo ima ovdje mjesta i tako.
Ćao svima, meni je Jovana već predstavila, ja sam Dijana. Onako sad kao onaj kliše na svastika svim skupovima, baš mi je drago što vas vidimo u velikom broju, a stvarno mi je drago što smo stvarno mislili da nema teorije da je to veći broj, ali mi je drago što vas vidim i nadam se da ćemo danas moći da ispunimo očekivanja i da opravdamo vaše prisustvo ovdje, a ne kući uz neki dobar film. Što se mene tiče, radim u kompaniji već 3 godine i sad ću samo nešto ukratko da vam kažem o sebi i o tome kako sam ja došla u stvari ovdje, a šta sam radila prethodno. Generalna tema, ono što vam je ovaj već pomenula, tako da ću da se nadovežem na to i da samo kažem da nisam ni ja imala neko prezavidno iskustvo pre ovog posla. Radila sam nešto sa nekim nevladinim organizacijama, jedno vrijeme sam imala posao na jednoj lokalnoj radio stanici i nakon toga sam došla ovdje. Dakle, nikakvo veliko i zavidno iskustvo, ali ono što smatram da mi jeste malo izdvojilo i dalo mi šansu da počnem ovdje radim, jesu velika motivacija i vrednosti koje su se poklopile sa vrednostima kompanije, o čemu će Pioka kasnije, a mogu bi ja. Generalno imamo neke vrednosti kojima se vodimo kada uopšte bilo šta radimo. Uvijek gledamo da pre nego što donesemo neku odluku, pre nego što nešto odradimo, uvijek se vodimo ovim vrednostima koje čine nas ono što mi jesmo. I zbog toga kažem da je to nešto što mi jeste možda izdvojeno, dalo mi je šansu da počnem ovdje da radim, a to su te vrednosti koje sam donekle vrednovala i sama već činila, a radim u kompaniji, samo sam ih još više unapredila. Ja ću samo da prođem kroz njih, neću ja sam veoma mnogo da detaljišem šta je to, ali mislim da vam sam naziv da će vam mnogo toga reći i da ćete na osnovu njih moći da steknete neku sliku uopšte šta je to što mi radim i čime se to vodimo. Everyone Leads. Možete onako i ukratko da mi kažete kako vam zvuči ta vrednost, Everyone Leads. Šta to znači za neku kompaniju kao što je naša? Slobodno. Everyone Leads, šta mi to hoćemo kada kažemo Everyone Leads? Sad neko javi da kaže nešto. Zvani. Pretpostavljam da svako ima svoju slobodu u prilikom rada svog posla. Nezavisnost u tom nekom delu. Da se izrazi. Tako je. U principu, da, mislim ovo nikako da pogrešiš, jer imam u smislu da svako od nas, svaki pojedinačni član naše zajednice je tu da snosi odgovornost za svoje postupke, da ne čeka neke više šefove da mu kažu šta treba da radi, nego da radi nešto smisleno i da dobro promisli i da na taj način donosi odluke kako donosi, dakle da bude lider u oblasti u kojoj se bavi, ali mi da kažemo lider nemamo misliti. Sad i inače, u kompaniji ne postoje i ne volimo da se zovemo menadžerima, team liderima i slično, jer smatram da nema potrebe za tako nečem. Da, postoje ljudi koji imaju više iskustva, pa na osnovu tog većeg iskustva oni rade neke možda malo teže stvari, ali ne volimo to lead u smislu sad je neko lider i sad svi treba da slušamo vođu. Ne, everyone lead u smislu da je svako svoj vođa i svako treba da radi ono što zna i ono što najbolje ume i samo tako može da doprinese zapravo kompaniji i njenom razvoju. Everyone serves. Ajde, neću da vas pitam, samo ću da vam kažem, evo recimo ta vrednost je najzastupljenija možda kod nas u našem prodajnom timu, o kojem ću vam pričati nešto malo kasnije. Everyone serves u smislu da svako od nas, mada kažem taj prodajni tim najviše, možda najviše nekako izražava tu vrednost, jer je uvijek na usluzi ljudima koji su sa druge strane, odnosno našim potencijalnim i postojećim kupcima. Kada je u pitanju neka interna komunikacija, Everyone Serves podrazumeva da svako od nas je tu da svom kolegi pomogne, pruži mu pomoć i bude tu za bilo šta što treba. Tako da. I samo ime to kaže, pa neću da ne dužim. Everyone Thinks, možemo i da povežemo s ovim Everyone Thinks, svako misli s ovom glavom, ne sluša drugi šta im kažu, nego dobro porazmisli o tome, pa čak i ako taj neko
vrlo često su se dešavale situacije gde, makar sam ja bila svedok takvih situacija, gde recimo imamo nekog ko je malo noviji u kompaniji, pa taj neko pokaže da dobro razmišlja time što možda kaže neko mišljenje koje je možda čak i u suprotnosti sa onim što neko koji ima mnogo veće iskustvo rekao. I ne znam sad kako je u drugim kompanijama, ali u našoj kompaniji to je nešto što se ceni i što se smatra plusem. Tako da bih okradila svakog od vas i za sve buduće situacije, bilo da je u pitanju naše kompanije ili da recimo radite neku drugu i da uvek razmišljate svojom glavom i da nemate nekog drugog ko će da misli umesto vas. Everyone shares, svako od nas deli sve ideje, zamisli, ono što nam uči, voli i treba da podeli sa drugim kolegama kako bi i drugi napredovali, kako bi i drugi mogli da nauči to isto i to je nešto čemu težimo, dakle ako ja nešto naučim ili recimo čujem da ima neka mnogo super konferencija vezana za prodaju, pošto se bavim prodajom, neću da zadržim tu informaciju za sebe, nego ću da podijelim za ostalim članom tima, kako bi to svi mogli da naučimo nešto iz toga. Everyone grows, svako samo ime kaže, svako se trudi da napreduje. Dakle, okej, vrlo često će da se rešavaju situaciju u kojima mi kao nešto radimo je da dođe do neke linije gdje smo mi to što smo radili već savladali, naučili. I ono što je naša težnja je da mi tu ne stanemo, nego da se trudimo da se razvijemo još više, tako što ćemo da preuzimamo neke stvari koje možda pa čak i ne znamo. Mada se to kod nas vrlo često dešava da radimo nešto što možda radimo po prvi put, pa onda nas ta situacija natera da izađemo iz one naše zone diskomfora, iz zone komfora u ovu čuvenu zonu diskomfora, ali to je jedini način da nešto naučimo. I everyone strives, da ima neko ti član ISIC-a? Bio. Ja sam bio. Ćao. Znamo se. Ima jednu majsku, jedna vrednost koja kaže striving for excellence i onda ja nju povezam mnogo sa ovom našom vrednošću, zato što svi se trudimo što bolji, ne zadovoljavamo se tim što u datom trenutku naučili, nego se trudimo svaki put da to bude bolje i bolje. Vam se sviđa ove naše vrednosti koje se trudimo da investiramo svaki dan. Svi klimati glavom, to je to, sviđa nam se, dobro. Dobro, i ništa, svaki vrednost nešto sebi, ako budete želeli posle da pitate nešto vezano za poziciju na kojoj ja radim. Počela sam u ovoj kompaniji kao software sales konsultant, dakle bavila sam se direktno prodajom, to sam radila godinu dana i nakon godinu dana je ukazala se neka prilika da pređem na poziciju sales operations analyst. Zvuči onako malo komplikovano, ali da prevedem, to je neki management u prodaji. Tako da sam eto posle godinu dana dobila tu priliku i sad moram da vam kažem kako, pošto je to zanimljivo, jer obično kad neko pređe sa jedne pozicije na drugu, ljudi misle to je neko, ne znam što, veliki, ne kažem, da ne osporavam svoje umeća, ali hoću da kažem da je ono što je u toj situaciji kada sam ja prešla iz pozicije prodajnom timu do ove sada, ono što je najviše prelomilo jeste baš to što sam demonstrirala i poštovala vrednosti kompanije i velika motivacija i želja da napredujem i da učim. Prihvatam feedbackova, nema ljutnje kad je nekoga želja, to ti nije bilo dobro, nego to promislim i znam da je pa i neko lepo nešto sa razlogom. Slobodno. Ćao. Evo još ja mislim tamo nešto. Nijemo ovdje više od toga. Možeš i ovdje kod nas. Nema već. Tako da, to je nešto što je uticalo na to da ja iz jedne pozicije pređem na drugu posle samo godinu dana, a nije bio toliko, odnosno nije bio razlog to što sam ja sada mnogo toga znala. Naprotiv, nisam znala, jako puno toga nisam znala, i učila sam u hodu i dan danas učim. I eto, ako ste spremni na takve vrste, ako ste spremni na tako nešto da učite i da učite konstantno, bez stajanja, onda ste neko ko bi svakako bio zanimljiv za našu kompaniju, ali o tome će mi još nešto malo više da pričam.
ja mislim da sam rekla na sve što je bilo važno. Inače, u kompaniji, pošto je američka kompanija, odnosno sedište je u Americi, u Severnoj Karolini, a većinom su ljudi iz Srbije, odnosno većina ljudi koji radi su iz Srbije, ima možda, ne znam, možda jedno dvoje Rusa, koliko je preostalo. I zašto mi sad sebe zovemo Joka i Dixie? Ne zato što se volimo i znamo, mada se volimo i znamo, nego zato što je prosto, kada neko dođe sa našim imenima pa komunicira sa nekim koji je u inostranstvu Amerikanac, naš CEO je Amerikanac i kupci su uglavnom stranci, najviše su iz Amerike, ali ima ih po celom svetu. Njima je ponekad vrlo teško da izgovore naša imena i ajde Dijana manje više i Jovana manje više, ali imamo komplikovane imena, a da ne pričamo o prezimenima, Kristina, Katarina, Stanisavljević i tako dalje, to je vrlo komplikovano, tako da volimo da svima damo neki nadimak koji će biti lakši za izgovor ljudima koji su sa strane, tako da sam toga sam ja. Dixi, ona je Joka, ali nije kaj slova, gdje mi najviše pišemo, najviše pišemo, ja ima tako da. Ali budite slobodni da zovete kako hoćete. Da. Okej, mislim da, pohvala Dixi i sve što smo opravljivali, da sam često priča o ovim vrednostima. Ideja je da, sad moj iskustvo bar, da ja sam prethodno radila onako monotonom poslu koju već ste rekli. Moj zadatak je bio ujutro da dođem, ne znam, otvorim mailove, pustim nekoliko narudžbina, napravim nekoliko fakture i to je to. Prilično moj tom posao koji onako sam za nekih 3 mjeseca došla do onako, maksimuma i nisam imala šta dalje. Tako da, eventualno završavala neki posao po kancelariji, tako što meni prilično činilo nezadovoljnom je, ne znam, ja volim da sam angažovana svaki dan, da svaki dan učim nešto novo i da mi svaki dan bude izazov, što kod nas stvarno jeste da. Znači, to što si x godina u kompaniji ne znači da ćeš nastaviti, da ćeš prestati sa radom, ne znači da ćeš prestati da učiš, ne znači da nećeš nalaziti na izazove. Tvoje iskustvo može samo da bude onako razlog da lakše nalaziš rešenje, zato što prosto imaš neko iskustvo iza sebe. Ali ne znači da nećeš nalaziti na izazove i da ćeš uvek imati odgovor na svako pitanje. E sad, volila bih da vam kažem otprilike neka naša očekivanja, što mi očekujemo od ove tribine i od vas. Ideja je da nas pitate šta god i pitate slobodno. Ako imate bilo kakvo pitanje vezano za kompaniju, vezano za samu tribinu ideju, šta ste vi očekivali slobodno, da tu učestvujete aktivno u diskusiji, malo se razbudite, znamo da je hladno, što sam toplo pa ste se umirili, ali i da nadam se da ćete skupiti sve informacije zbog koje ste došli. Tako da, a sad je volio da čujemo i vaše očekivanje. Koje su vaše očekivanja? Imate neko očekivanje? Mislim, koje je razlog zašto ste to učinili?
dobro, dok jedni pišu, samo drugi neka se uključi, neka kažu koje je vaše očekivanje, zašto ste danas po ovoj mećevi snegu došli ovde, zato što mi želimo da vam ispunimo to očekivanje, zato vas to pitamo. Znamo u kom snegu da vodimo do skuđa. Jel imamo više snegova? Zašto ste došli ovde? Ja sam došao da čujem šta tražite kod vaših kandidata, šta tražite kod ljudi koji bi želi da rade kod vas. Dobro. Znači šta očekujete? Ili generalno je to šta tražite kod ljudi koji bi... Oni to što vidi vaš očekivanje. Da, da. Ja ću mi napišem šta očekujemo od kandidata koji se prijavljaju za posao. Šta mi očekamo od kandidata? Dobro, dalje. Pa mora da ste došli zbog nečega. A tražite posao? Bolje pravi, ima li ste radite se na studijama? Što radi? Ali, radi je to? To to manje ga radi. Ja sam došao da ustavim. Ove, ok, ja ste završili studije, ima li kad završim studije i ko na faktoru traži posao? Ja, normalno. Ok. Šta ste završili? IT. IT. A generalno ovako ste pretežno sa IT-a, koje sa IT-a i ovako sa nekih drugih fakulteta? Sve. Ali svi ste znači za IT struke, tako da ova prodaja je čak nešto vas mnogo ne zanima. Zato nisu znali da startuju flomaster po prvičaju. A što, mi nismo znali? Ne. Dobro, onda možemo da kažemo da ljudi koji su eto, završili studije, da su došli ovdje da ispitaju tržište rada, da šta se to nudi, opasno. Kakve pozicije ima ova kompanija u Kolene i kako, šta radi? Tako da uvijek možete se raspitati o pozicijama. E sad, šta mi
kandidata, pa u principu očekujemo da to neko iskustvo pređešnje nije presudno. Ne mogu da kažem da imamo radno iskustvo, nije presudno. Imamo mi kolege developere koji su kojima je opravo zaposlenje, koji su odnosno fakse i koji još nisu završili fakse, ali su jednostavno shvatili da je iskustvo mnogo važnije od studiranja. Jer da, treba svi oni koji studirate, da tražite posao, da imate neku bitu. Ako počnete da radite, to znam da za vas zvuči kao kliše, ali 99% je da nećete završiti fakultet. Retki su, imate, možda neko od vas spada u taj jedan posao, neću uopšte sad da kažem da nema među vama takvih, ali praksa se pokazala da je mali broj ljudi koji završi fakultet ako počne da radi tokom fakulteta. Tako da, imajte to u vidu. Nama konkretno nije potrebno neko nešto zavidno iskustvo, ali da, bitno je da ste radili neko konkretno developer i da ste imali vezano, da ste imate neko iskustvo, znanje vezano za .NET tehnologije, da ste bili proaktivni, da ste tokom studija, znači radili nešto van sami studija. Zašto vam se ovo pričam? Zato što se pokazalo nekom intervjuima da ljudi misle da nemaju nikakvo iskustvo, su samo studirali. Ali se često pokazalo da je bilo koje iskustvo relevantno, zašto to kažem, jer, na primjer, trenirali ste košarku. Sad ne znam da je trenirao košarku, ali kontrolno vas je opet to naučilo kako da radite u timu, šta u stvari znači timski rad. Tako da, bar kod nas, čak i to treniranje košarke znači nešto. Vi ste ipak radili nešto, naučili da sarađujete sa ljudima, da konflikt ipak ne rešavaju ništa, zašto zato smo i pričali o ovim vrednostima, jer on service, shares, jedan je bitno da imamo taj timski duh. Znači da ljudi su tu jedni za drugi, da pomažu jednim drugima, da napredu, znači nisam samo ja koji ja samo hoću da napredu, ja hoću da pomognem drugima i svojim kolegama da napredu. Da nauče nešto, a ne da kažem neko preuzeću to ja, pa ti onako stoji u mjestu Srbije. Gledamo da napredemo zajedno, tako ćemo rasti kao kompanija. Realno je da ne može jedna osoba završiti sad posao. Čime se kompanija bavi u ovome pitanja. Ne znam zavljeno jesmo za ovo, da li ima neko pitanje, ovo sam sada pomenula. Imam ja pitanje. Zvoljte. Koliko je potrebno znanje, ja sam još na studijama, ali kad neko završava već studije, koliko je potrebno znanje koje je van knjige? To je, odnosno ono što... Ne znam da se nabavim. Van studija su plana, da. Pa ja zaista ne znam što je u planu, tako da u principu mi imamo testove i generalno sam kod kompanije, mi imamo neki sistem kako evaluiramo kandidate, znači naravno kako ćete se prijaviti, poslati CV, nakon toga imamo testove, sad zavisno od pozicije, neke tehničke testove i kreće dva nivoa intervjua, dešava se nekada bude potrebno za više ili za nekom dodatnom evaluacijom, sad zavisi i od broja kandidata, od svega, od koliko onako razlike između kandidata na koliko treba odlučiti, ali je prijeti još dva intervjua i to je to sad. Ono što, taj test je taj nešto što je nama potrebno. Šta ste vi imali tačno u knjigama, to je onako nezgodno pitanje. Ono što je isto bitno da si voljan da učiš, znači, jer stalno ćeš ne ilaziti na situaciju gdje ćeš morati da učiš nešto novo. I sad drugo pitanje da se ne dovezimo. Ako imate stručne prakse, šta se tu očekuje, jer neko ko ide na praksu obično pa će da nauči nešto, ali čini mu se da nema dovoljno znanja, da napreduje nekako. I pa zato služe te prakse, šta se tu traži? Pa iskreno mi smo imali ovog leta, prošlog leta 2017, imali smo praksu, letnu praksu koja je trajala 3 mjeseca, nakon toga su se neki od njih zaposlili kod nas, troje njih. Tako da, ali ove godine ne znamo, još uvijek razmišljamo da li ćemo organizovati praksu. Trenutno nemamo opcije za praksu, tako da ne bih imala nešto da ti detaljnije kažem o tome, ali da, opet spremimo neki određeni test koji ćeš trebati da odradiš i nakon toga ide taj intervju. Da želimo da čujemo nešto više o tebi, koliko ćeš se uklopiti u taj tim. Zašto pominjamo taj intervju, koliko ćeš se uklopiti u taj tim i zašto, koji je moj neki onako opšti savjet, ne vezano gde se prijavljate, da li ćete se prijaviti kod nas ili negdje drugdje, je da budete svoji na intervju. Zato što ideja je da mi hoćemo da budemo potpuno iskreni sa vama na intervju, da vam kažemo šta se možete da očekujete od nas, ali isto to očekujem i od vas. I pretpostavljam da većina kompanija, ne mogu da garantujem za sve, ali zašto vam to kažem? Zato što ćete doći i predstaviti sebe u nekom najboljem svetu, idealnom,
ili će da predstavite sebe tako kao da kako poslodavac želi da čuje i vi ćete jednostavno sklopiti neku saradnju, a onda ćete shvatiti da niti ste vi bili iskreni, poslodavaca ne znam, ali ako vi niste bili iskreni, shvatit ćete da možda to nije posao za vas. Nećete jednostavno izdržat ćete se jako kratko. Često menjanje poslova nije dobro, nije za koga, mi ne volimo da menjamo stalno zaposlene, da tražimo duže, ljude na duže staze, imamo kolege koji su plus 10 godina u kompaniji, tako da nama je bitno da se ljudi malo duže zadrže, jer menjanje stalno radnika je sigurno vreme za svakoga i obuke i svega. Koliko god da imate iskustvo, vređašne, ipak neka obuka i uklapanje ti mora da proći. Tako da, to je to. Tako da, najbolje je da budete svoji i da kažete jednostavno iskreno šta čovjek očekuje. Nemojte da čitate one uputstva idealne odgovore na intervjuu. Jer ako ljudi koji su sa druge strane da imaju iskustvo u tome i imaju načine, imaju razloga zašto vam postavljaju sva ta pitanja. Tako da, ako imate osmišljen odgovor, neće vas dovoljno uputiti, neće ni oni znati da li ste bi uklapali u poziciju. Tako da, to je moj onako opšti savjet da budete svoji, jer 90% šanse je da onda nađete pravi posao. Izvolite. A koliko je stvarno si bitan? Sad neću da pričam uopšteno, volim da pričam onako iz našeg iskustva. Jeste bitan, ali ne i presudan. Mi se stvarno dešavalo da ima CV-a kojem je onako, kad počitam, wow, našla sam kandidata, super, odlučno će se uklopiti u tim, ali onda se pojavi i nije to to, pola stvari su onako, da tu kaže trebate biti iskreni, zato što su stvari previše nabuđene, onako, da, ja ošrafio sam jedan put sliku, ali da, ja znam da molerišem, na primjer, u tom smislu. Tako da, moje iskustvo da CV nije presudno. Onako, profesionalno pismo ume da bude dobro, mislim da je profesionalno pismo najvažnije. Jeste vidi koliko je neko pročitao kompaniju. To je nešto što bih volila onako da čujemo od vas, ako je neko od vas tražio posao, kako ste pristupili tome. Zato što ideja je da kad tražite posao, pročitajte nešto o kompaniji. Pogledajte da li zaista želite vi tu da se prijavite. O ovoj temi možemo s vama dosta da razglavamo, zato i jeste kao tribina gdje ćemo interaktivno učestvovati, ja postavljati pitanja vama, smo nas dve i vi da odgovarate, ali prosto ako poslodavac vidi da ste se vi zainteresovali za kompaniju, da ste ozbiljno istražili posao i opet se prijavili tu, znači da vi to želite, želite tu da radite. Odgovaramo prosto našim vrijednostima, odgovaraju, vi ste osoba koja želi svaki dan da se dešava nešto novo, a ne da radi monotone posao. Tako da, moj savjet je pročitajte nešto o kompaniji koje se prijavite, proverite da li je stvarno posao za vas, a naravno ima situacija gdje je nekom preko potrebno posao, mijanska situacija, daj šta daš, mislim, sigurno sam da ima i takve situacije i sve se to dešava, naravno, ali opet potrudite se i neke istraživanja, neka, mislim, to ne pričam sad našim nekim istraživanjem, nego nešto što sam čitala je da trebate tražiti posao, no i koliko ste spremni da radite. Obično ljudi prelistaju najčešći info stud, gdje često su stalno oglašeni isti poslovi, iako nisu potrebni radnici, mogu da bijete imaju prijeve. I gdje se makom javljaju ljudi koji su u fazonu, tražim posao i neću da ga nađem. Zato što bitno mi je da kažem ljudima da ja sam poslao CV, ali ne iskreno mrzim da radim i lepo mi je ovako kad imam socijalnu pomoć, kad živim po mami, tati i sl. Tako da je to moje iskustvo kad se ljudi prijavljaju s info studa, često, ne kažem vjerovatno je makom jedini sajt princip za zapošljavanje, ali eto, to je iskustvo, da. Ne, ništa sam htjela da kažem na tvoje pitanje, da li je CV bitan? Ja mislim da je zasigurno bitan jer na osnovu njega i u tog motivacijalnog pisma se odlučuje da li ta osoba ide dalje. Odnosno, da li je neko koja je relevantno u naredni krug. Mi kada dobijemo aplikaciju, odnosno kada dobijemo CV, moramo na osnovu toga da zaključimo nešto o toj osobi i da li želimo da saznamo nešto dodatno o toj osobi, tako da je jako bitan. Da li je bitno forma CV-a i forma potrebna? Evo, to će i opet vam kažem, ali to je da. Ne, nije bitno. Ne, samo je bitno da CV gledajte kada šaljete, da uvijek bude up to date. Znači ono što sam radio
dešavalo se da ljudi pošalju CV onako iz 2016. Znaš, ne, to CV. Da toga nisam stigla da pretem, zašto nisi, svako iskustvo mi je bitno šta si radila. To znači da si u 2016. samo sedeo i nisam radio ništa, nisam počitao ni jednu knjigu. Ok, nisi uspela naći posao, dobro, to u Srbiji može da bude realno, nisam uspela naći posao. Ali ok, da li si pokušao nešto da radiš kao freelancer, da li si počitao neku knjigu, sam radio na nekom projektu. Tako da sve to ume da bude važno, učite sve statusi, bilo što ste radili da sebe unapredite, da radite na sebi na bilo koji način, stavite, znači ne bude neka ta fizička aktivnost koju sam pomenula vama, eto, krenula sam na košarku, krenula sam da radim nešto na prema svoje zdravlje, da bude i tako nešto. Ali da prosto se pokaže, nisam samo sedeli i gledali filmove, onako sluškali su u badanom tijelu i gledali filmove u kuću. Dobro, ako su sluškali u školi, radili. Daj, samo izvini, moram da zapravo ću jednu stvar da kažem da je jako bitno da svaki CV koji šaljete prilagodite poslu i kompaniji za koju aplicirate. Dakle, nemojte da šaljete jedan te isti CV svima, pa sad gde sve posreći. To je isto važna stvar. Izvini, slavno. A ako se prijavi neko ko je završio fakultet, koliko je bitno ili presudno sa kojom osnovom je odlučen? Opet, kod nas ti neće presudno, to mislim, ne kažem da plus je uvijek kad neko ima veće ocene, naravno vidi da si radio i kulturno sve, ali to ne znači da se ti naučio da razmišljaš lepo, da ćeš se uklopiti u naše vrednosti, da ćeš želiti da svaki dan radiš, dobro ocenu su naravno uvijek plus, ja ne mogu da kažem da to je nebitno, ali se dešava da ljudi koji imaju šesticu su prosto je da hteli da završe fakultet da bi imali neku diplomu. To su zaista individualni, možemo kažeti, kao što imamo pričati o ovoj temi, onako nedugo da li se desilo da ljudi koji imaju eto loše ocene, ali imaju loše ocene zato što su eto radili tokom studija i shvatili da žele da onako rade neki projekat sa strane ili su zbog nekih finansijskih razloga morali da rade, pa nisu imali mnogo vremena za učenje, ali su neko ko zna da razmišlja, ko zna da preuzme se inicijativu, tako da ne kažem da nije pozitivno, ali nije ni presudno. Da, opet zato smo na početku i pominjali onako one vrijednosti, da znate da je bitno da ne znam. Da, ne, htjela sam da kažem da opet možda to i zavisi od toga i gde se prijavljate. Jer ja recimo nisam upoznata sa tim da mi na nekom intervju ili prilikom zapošljavanja bilo koje osobe u kompaniji za bilo koju poziciju da pitamo za prosek, dok opet znam da postoje neke kompanije čak i u nišu u kojima je prosek jako bitna stavka koju prosto pitaju za prosek. Tako da mislim da opet to zavisi od kompanije, ali ako pričamo o našoj svakako, što kaže Jovana, presudno definitivno ne poželjno kao jedna dodatna informacija. I stavite, molim stavite, imate 7 prosek, jedan godinu da stavite CV-u, jer to nije prosek, to je završio sam fakultet, tako da, ili 6,5, to je onako informacija koju želite da ne morate da naglašavate, čisto nemojte da krijete od poslodavca, ali on se broj javio, izvinite. Htio sam da pitam, pošto ti si rekla da manje više sve znači da se stavio CV, kako pomenula si košarku, a ti si rekla da pazimo da stavimo da to onako, napišemo za kompaniju specifično. Kako da znamo šta tačno da napišemo što nije samo fakultet smer, a da je bitno da nije nebitno? To ti je baš dobro pitanje. Da, moj savjet je da u prvi plan staviš ono što je relevantno za poziciju. Staviti sve, ali prosto istumbaj se ili nešto što je bitno za poziciju stavi na početak. Za koju apliciraš. Ali sve. Ne, i oporimovaš sve, mislim, okej, okay, ja naravno imam tu kolegi koji rade intervju su tu da te ispitaju, da čuješ da si ti radio, da ti pitati i ako ti to ne staviš, da li si ti to radio, možda, možda ne znam, zavisi u kom smjeru ide intervju, ali ideja je da hoću da kažem da je svako iskustvo bitno, nešto si naučio iz tog iskustva, nešto što si radio, nisi samo sedeo u kući, jer iz dešaka se uči, to je činjenica, iz rada se uči, ne uči se od sedenja i samo čekanja, tako da bilo šta te je naučilo nečemu. Da. I svi stalo ovo, bitno da pokušavaš, bitno da se pojaviš, bitno je. Da, to je dikcija, nekako smo pričali o ovome, pa da šta im reći, šta je dobar savjet, da kažeš nekome, da bitno da se pojaviš, to je onako 80% uspeha i da pokušaš nešto da uradiš. U principu, samo ću da se nadovežem, svako iskustvo je relevantno, ali ako recimo ti imaš iskustvo koje podrazumeva, hoćeš se zaposliš u IT kompaniji, recimo praksu u IT
sferi, a sa druge strane si odlučio baš u tom periodu da ideš na košarku, koje misliš da je iskustvo bitnije da prikažeš u CV-u, bitnije da prikažeš da si imao baš neko IT praktično iskustvo. Ako to iskustvo nemaš, onda sasvim sigurno stavi da si išao na košarku i da si odlučio da treniraš. To je samo raz. Da, ja pa pitanje sam. Ok, ako sad uzmemo primjer da se ta dva čovjeka apliciraju za istu poziciju kod nas u firmi, jedan sa recimo prosjekom, nemam pojma, 9, drugi sa prosjekom 7, ali mnogo više van školskog, mislim, van studentskog iskustva u smislu van nastavnih aktivnosti rada, organizacijama ili šta god. Pretpostavljam da znate šta mislim, mislim na tu grupu stvari. I da kasnije na intervju budu identično dobre, mislim, da kao odgovaraju kao ličnosti vama, koja bi u tom slučaju imala prednost? I da li ste bili, mislim, u takvim situacijama, pošto, mislim, opet sve strane jeste, da, bitno jedno, ali imam i drugo pak. Pa evo, ako ti kažem, nismo nedeljeni da smo skoro bili u takvoj situaciji, ali iz tog razloga postoje više ni možemo evaluacije, zato je prijelo samo prijela, nakon toga i te evaluacije tehničkih znanja, nekih hard skills-a, da kažem. Nakon toga i tu služi intervju i gledamo da uvek bude više osoba na intervjuu. Ja ću se pojaviti na tom nekom prvom intervjuu, a nakon toga će biti kolegi s tima da se oni upoznaju i nekako i gledamo da budemo, tu već nismo transparentni, ja sam je nekako na sve informacije o tome, ali svakako nije malo da će poslati svoj utisak neke opštine, osoba koja pregledava testove, neko ko će da bude intervjuu, svako individualno. I onda se to i gledi jako je, zato i toliki broj evaluacija, sam si i sve, onda kada sve to rangira, prosto netko se pokloče prospice da neka bude, onako, da budu baš sa sličnim brojem bodova, to je zaista redko. Tako da, mislila sam da se javio na pitak. Da, tako da, zato postoje to broj evaluacija, da bi mogli da gledamo tu kako mislim da ne dolazimo u tu situaciju. Ali pretpostavljam da bi u tom trenutku prevagnuo ocena tim, zato što je bitno da se tim odlično slaže s osobom koje radi, da on negde propozna neku konekciju sa tom osobom, da misli da može da sarađuje sa tom osobom. Jer džabe je neko fantastičan u tijekom pogledu ako prosto ne klikne sa timom. Iako i se oni ne kapiraju, teško će sarađivati. Bitno da mu je lepo da sarađuju, da mu lepo da komuniciraju, tako da to je najbitnije. To je presudilo u tom slučaju. Ima još neku drugu grupu, da? Ja sam bio grupu, ali moje pitanje je slično to pitanje čemu koji u vezi CV-a. Sad, adaptirati CV prema potrebama kompanije, to znači da ako vama treba nešto, a ja nešto drugo znam bolje, već ću onda to što najde znam, onda stavim na prvo mesto i kažem, njima treba to da ja to da stavim na prvo mesto. I onda zbog toga, mislim da ne bi trebalo da se adaptira CV prema potrebama. Odnosno, ja znam to da radim i apliciram sa tim znanjem kod vas. I onda je vama da odlučite da li mogu da vam, da li treba ne vama ili ne. Jasno, mislim, zato ima i, zato ti je, zato sam ja kada ne nekako univerzalno odgovor na to pitanje, ali to je opet onaj deo verovatno da ljudi traže posao im zaista treba posao. Kako sam u tom slučaju tebi zaista treba posao, ne tražiš posao baš u toj soluciji u kojoj si aplicirao, jer verovatno da tražiš se više jednog u toj oblasti za koju apliciraš. Ali opet, naravno, treba da pokažeš sva svoja znanja, zašto si učio to, zašto si odustao od toga, zašto više ne tražiš, mislim, to je nešto čemu će se pričati na intervju, mislim, ali da, bitno je da imaš bar neko iskustvo, ne pričamo o radnom iskustvu, nego bilo kako, pročitao sam knjigu o tome, slušao sam predavanje o tome, bio sam na konferenciji o tome ili tako nešto, da imaš opet neko znanje da nekom se traži u samom opisu posla. E, to mi je jednom sad palo na pamet, šta se dešava u situaciji, zanimljivo je da li se neko od vas imao prilike se prijavio negde za posao, da li ste konkurisali negde, kako ste imali iskustvo, da ste se prijavljivali već? Potpuno bilo. Kako ste iskustvo? Ali u suštini je okej, okay. Imao sam samo jedno vaše iskustvo, gdje me ispitivo baš jedan emitantan čovjek. U suštini je okej, ali nisam zadovoljno potrebno. Hoćeš da podeliš to iskustvo da... Pa? Hoćeš da podeliš to iskustvo ili... S tim iritantnom čovjekom. Pa u suštini nema tu šta da se kaže čovjek iritantan. On kaže, eto ti da znaš kako to je ti ne
praktično mi slične stvari. Ali u suštini generalno imam ok iskustvo i volontirao sam u dvije firme do sada i tamo imam ok iskustvo. Ali nikad nisam bio primjen za posao zato što očigledno nisam naučio dovoljno u toj struci. Dobro. Sad mene zanima da li vi uvek gledate da ispunjavate sve stavke koje se nađu na opisu pozicije? Da li gledate da opišete, da ispunjavate nakon svaku stavku koja je navedena ili ok, znam 30% stvari prijavit ću se? Da. Pa 70% i više, ne mora baš svaka. Da. Mislim, pomoć neko nešto. Dobro, da. Ja bih se prijavio, ako sam nekada 10%. Ja, zašto to me zanima? Pa, bukvalno ako mi se baš sviđa posao i bilo koji razlog, mislim, na kraju kraja mogu možda mi prebaciti neki drugi deo koji nisam ni znao da postoji. I šta je najviše može se desiti kao što je neko plan. Dobro, se pojaviš. Dobro. Ok, super. A ti recimo, zašto baš 70% nebitno procena? Pa, mislim, ono, oko većinu od uslova ispunjava sad neki uslov koji ako pored ovoga, onda znaš i ovo, onda je to super. Mislim, znam to, ali taj neki put mi nije toliko bitan, da me spreči da apliciram taj posao. Uglavnom gledam ono što je najbitnije što se traži, to je to. Ovo ako znam, znam, ako ne znam. Ali tako se otvara mogućnost da se nauči nešto novo, tako se postoji nešto što je obavezno i što po mom mišljenju one koje aplicira trebalo bi da ispunjava, jer ako ne ispunjava onda nije ona osoba za to, ali postoji ono što je poželjno, što može biti plus, ali ne mora biti minus, tako da... Svi ste rekli se slažem, tako da ne bih imao što da dopunim. Ali me zanima, eto, na primjer, ne znam pa što nešto. Ne, što pa nešto se da, zanima me, eto, dok tražite posao, koliko vas je, na početku ste rekli, koliko vas aktivno traži posao sada? Ne, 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 samo došli ste na prvo. Kako nađe posao, zašto su oni koji ne traži posao dobro? Srbije su super države sve to, ali postoji nešto što možemo ovdje da učimo i onda ako da ne bi drugi ješ, nešto drugo ne znam pola na drugo mjesto. Ako je internacionalna kompanija, mi moramo da baš menim uvek posao, da mogu samo grad da ja radim baš za istu kompaniju, recimo. Nešto slično. Inače, ljudi koji rade u našoj kompaniji, uglavnom rade iz, odnosno, Sirije. Desi se naravno neka situacija gdje neko zbog privatnih stvari mora da se odseli u neki drugi grad. Recimo ja bi trebalo da se odselim u neki drugi grad i to je ok jer tako me prirodno, privatno okruženje nateralo. Ali generalno sam se htjela da kažem da nemamo baš čisto da budemo načisto, nemamo baš neka velika... Nije se dešavalo toliko često, ako se ih uopšte dešavalo za sve vreme koje sam ja u kompaniji, da je neko sada putovao preko kompanije, u smislu da je kompanija slala, ali naravno nije... Ali naravno, evo ne znam, ja sam u moje tri godine, nisam, hoću samo da ispoštujem to mišljenje na temu, da kažem da se nije dešavalo i da se ne dešava baš tako često da zbog kompanije i unutar kompanije neko tako često putuje zbog posla. Eto, to. Da, nisam. Ideja je da u stvari mi jesmo kompanije iz US-a, ali su sve naši zaposleni iz Srbije. Imali smo doduše neki pokušaj da nađemo ljude iz Crne Gore, ali to nije uspjelo, jer on flexible hours čovjek shvatio kao ja ću da radim dan od 2 sata. Tako da, zato volimo da naglasimo te flexible hours i da objasnimo. Interesantno je da je baš čovjek iz Crne Gore, tako da oni bi cijelo nije svi pokašni. Da, mi je onako sve pripremio za njega i on pogledan, pa ja danas mogu da radim 2 sata. Znači, nek si bilo rađu vremenu da razumeva da možeš birati kada ćeš raditi, ali osim sati da imaš aktivno rad i da se ozbiljno radi. Znači, da razjasnimo to, ja onako kad sam već pomenula čovjeka,
da, kod nas je stvarno tih 8 sati ozbiljno radi, jer zato što imaš toliko odgovornosti koje smo pomenuli, nemamo šefova da te vuku za ruku, za sve što si učio da radiš na tebi odgovornost, nije na šefu, ti si donosio odluke, ti si davao predloge, ti znaš čemu težiš, tako da imaš puno slobode, ali da, slobode nosi sa sobom odgovornosti, tako da izvoli. Spomenuo si 8 sati, pa me zanima da li zapošljavate možda i na polu radno vreme ili 9 osoba. A kažite mi, u kakvom okruženju biste vi generalno volili da radite? Ok, ti si pomenuo o ovoj nekoj internacionalnoj kompaniji, a kakvom poslu bi teže? Jer je li neko traži od vas posao u državnoj nekoj službi? Da traži treba da bi stavili ovdje. Dobro, znači više ste za to da radite u nekoj možda privatnoj kompaniji. Tebi je eto, internacionalno iskustvo jako bitno, a da neko baš gleda da radi isključivo u nekoj internacionalnoj kompaniji, ali nije važno bitno da je, da je privatna kompanija, nije bitno da li ima. No, zavetno mi govorio da da, to je jedan od glavnih razloga, ono, usko odbiranje. Pa privatni, u stvari IT sektor je jedini zdravi sektor, što može da se kaže, zato što tu ne postoje veze, ne postoje nikakve, da kažem, mučke, nego sve ide na kvalitet. Ja mislim da zato većina ljudi preži to. Da, i meni se tako čini, ja u duši deteta kad sam počinjala da radim, za mene je bilo onako tada malo, nisam toliko baš sada, čini mi se da mnogo više znam ljude možda u mom okruženju koji, ne znam, rade na Upworku ili koji su neki freelanceri pa rade na taj način, pa mi više taj način rada nije toliko stran kao što mi je tada bilo, jer mi je bilo kao čekaj, sedim kući, tada sam radila konkretno prodaju sa kupcima iz celog sveta, sedim kući u svoje četiri zida i komuniciram sa tamo nekim ko zna kako mi rade vrlo ozbiljan posao. To uopšte nije posao gde uopšte da ne mislite da sada ovaj, nešto mislim loše o poslovima kao što su freelance poslovi, Upwork ili ne znam, učenje engleski jezik, japanci, to je sada dosta često, daleko od toga da to nije ozbiljno, samo kažem da je ovo nešto što zahtjevalo od mene puno radno vreme, 8 sati ujutru i odnosno prepodne i podne smena, gdje se tačno ono, posao, to je posao za mene ozbiljan i meni je to bilo prvi mark čudno da se mi mislim da je to posao. I onda mi je zato zanimljivo da čujem vaše mišljenje na temu, da li vam je to sada nešto strano ili biste baš takvu vrstu posla zbog fleksibilnosti, zbog toga što možete da radite od kuće, iz kancelarije, iz kafića ili odakle god vi želite, da li vam je to nešto što vam sada iz ovog ugla djeluje kao posao kakav biste vi volili i kakav težite? Ili biste više volili da idete u kompaniju da se sredite, idete... To više bi vjerovatno volili u kancelariji nekoj da se ne, imamo tim ljudi s kojim radimo. Pre 2 godine, mislim da je prvi put bila na Job Fair, vaša kompanija, bila prezentacija gdje se svaki radni sto pokazao i meni je oduševilo što neki su pokazali da su bili u Grčkoj i na terasi su kuckali i meni to iskreno bilo fascinantno. Da, to je realna stvar. Samo je... Ali boli za putem, tako da. Da, to je skroz tako. Jedino ako si spreman, ja recimo malo se teško na to privikavam, moram na more, gde sad na more da se da radi, ali imamo kolege tu koji to radi. Mislim, uopšte to nije problem, ko ume da se skoncentriše, zašto da ne radi iz Istanbula i tako da. Da, radili su dosta njih, moj smo kolegu radili je sa Tajlanda, sad jedna kolegica sa Burgenu na Katarda ide, i onako kao to, ja ću uzmano dan dva odmora čisto da tamo prošetam, najavila mi kao i super važim. Ostalo neću, nema potrebe što da zaostanem s poslom, kao odradit ću tamo dok sam, jer 8 sati ti je dovoljno da te razgledaš neki grad. Tako to da... je možda najveći plus uopšte u ovom poslu, može da se radi i od bilo gde iz kancelarije bukvalno. Znači, da, i kancelarije. Da, mislim, ne znam. Da, nisam pomenula, ali imamo da i opciju rada iz kancelarije. Trenutno imamo 2 kancelarije u Nišu, ostale iskreno smo zatvorili jer niko nije želeo da dolazi do njih, svima se sviđalo da radi u domu iz svog doma. Nišlije, valjda, ne znam, vi ste se pojavili po snegu, tako da Nišlije nešto vole da šete i izglede da dolaze do kancelarije. Ali eto ti si pomenuo malo pre da voliš da se radi još i sa timom. To što naše kolege ne rade zajedno u kancelariji,
mislim da niko, čak i u toj kancelariji, kad su nije cijel tim na okupu, oni su stalno u kontaktu, putem Skype-a, Team Billera, tako da... Da, znam, ja to razumijem, ali opet je drugačije nekako atmosfera uopšte rada, kad smo tu svi, kad ono... Ali, znam da se neki se kupljaju kod nekog, pa radi svi zajedno, imovine, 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 imovine na svatbe, na slavi i sliču, tako su u odličnim odnosima, to nema šta, bez obzira što nisu svakodnevno fizički u kontaktu. Da. Izvore, gospodin. Spremno se biti kako treba zalaziti neke negativne strane tog rada od kuće gde nema direktan kontakt, jer to, na primer, nesprovne komunikacije ili nešto slično. Mislim, da li se dešava, ne znam, ali ako se dešava na koji način, mislim se to, kako se to zna, kako se sebi prerazira u sebi. Pa sad, zato je bitno ona vrednost Evrona 6, jer ako aktivno žerovati stale informacije, ali mislim da je to nešto što se dešava stalno i ljudima koji su fizički zajedno u kancelariji, ako mi jako su u obavezi da dolaze ljudi u kancelariji, oni ne komuniciraju mnogo ovako uživo, nego putem mailova, bez obzira što su tu u kancelariji. Bar ono što ja znam, znači, ne kažem da ovakve ime i kompanije koje imaju sastanke ujutro i slično, imamo i mi sastanke tih, pošto radimo putem Scrum, Spring, ne znam koliko ste poznati s tehnologijom, ali eto ti obavezno je 15-minutni sastanak ujutro s celim timom, da vidite gde ste stali, šta ste radili, kome treba pomoć, gde je stao, zbog čega je stao, da li čeka na nekoga i da poguramo tog nekog za informaciju. Tako da imamo imite neke sastanke, problem u komunikaciji, sad ja ne znam da ima nešto mnogo da desi, da neko propusti neki mail, prosto formuješ ponovo mail, objasni situaciju šta se desilo. Nisam se ulaziti odgovorila na pitanje. Mene zanima šta zapravo označava fleksibilno radno vreme, da li to označava 8 sati na dan ili 40 sati nedeljno? Znači... 8 sati na dan. Ne bi moglo da se radi 12 sati jedan dan i sutra dan će? Ne, ne bi trebalo, mislim, jer 8 sati dnevno, fleksibilno radno vreme, zato što ćeš ti birati koji 8 sati ćeš raditi. Da li ćeš da radiš od 8 do 4, da li ćeš da podeliš to radno vreme koje ti ugovara, da praviš neku pauzu između da baš nekih učeva, vremeš poslovička i slično, pa onda popodne ponovo da radiš, na to se misli. Dakle, da li ćeš ili si možda neko govori da radi više noću, pa ćeš eto IT ljudi obično vode relatori da kuckaju noću, to sam primetila da sedem, razum kad sam šignim, mirim, ali da kodiram. Ali da, ono što sam primetila da ste se većina sa IT-a, sad ne znam, da njegove su ovako tehničke pozicije, ne tražimo baš klasične podere, da znate, znači, kod nas posao developer podrazumeva malo širnjavu posla, istražuje se konkurencija, pišu onako roadmapom i upustva i slično, tako da, ja nisam na početku ovako ste rekli, ja se izvinjam, ali postoji neko koji je sa netehničkih fakultete koga zanima netehnička pozicija, osim TV kao HR-a? Pa ja sam u suštini sa mašinskom kodom sistem managementa, mišla sam znači, za marketing i HR management, nešto između tehnike i ekonomije. Čini mi se... Da, ja sam inače završila geografiju osnovi master, to mi je na mašinskom drugi master. Dobro, što nisam čula i sa drugih, da ti. Pa dobro, ja sam baš na stranu fakulteta, ja sam drugi tehnički na medicinskom fakultetu, ali se generalno godinu već razvijem u neku nevodivu sektoru. Tipo 15. godine, onda me najviše zapravo zanimlja HR, pošto sam bila, mislim, u Bestu, radim u HR i slično, i onda sam nekom tom smeru da sam došla da više ispitam tako neke pozicije sa ljudima ili potrebno. Ili oproti. Ok. Dobro, ne, ja vas to pitam samo zato što bih volila da odgovorim i ljudima koji nisu sa tehničkim fakultetom i koje ne zanimaju tehničke pozicije, da ne budu da sam došla ja za čabe, da kažem nešto više samo i o tim pozicijama koje su vezane za prodaju, pa ću ovo samo ukratko da vas informišem. Imamo tim koji se bavi direktnom prodajom, trenutno taj tim broj petoro ljudi i zadatak tih osoba jeste da prodaju i da uslužuju potencijalne i postojeće kupce.
Mi ne radimo klasičnu prodaju, odnosno, kad kažem klasičnu, mislim na ono tipa da zovemo ljude i da ne znamo uopšte da li nekom nešto treba, ali mi ga zovemo i pitamo ga i da li tebi možda treba nešto što mi nudimo. Mi radimo neku inbound prodaju gde već ljudi za koje znamo da su donekle zainteresovani za rešenja koje mi imamo, mi njima pomažemo u tome da donesu odluku prilikom kupovine i servisiramo ih u smislu što god im treba, odgovaramo na svako njihovo pitanje i trudimo se da budu naši zadovoljni kupci i da od trenutka kada kupe i nakon toga kada prođe izvesno vreme, mi smo tu da im pružimo određenu pomoć. Tako da, bitno mi je da to razjedinim, odnosno da podelim, zato što obično kad kažemo prodaje, obično ja sam tipa kada sam radila na radio stanici, radila tu vrstu prodaje gdje sam išla na sastanke i razgovarala sa ljudima koje stvarno nisam znala da li je potrebna moja usluga, odnosno reklama na radio stanici. Ovdje ste već do neke sigurni gdje to njima sasvim sigurno potrebno. Sada imam koliko morate da znate pozadinski to što prodajete? Super pitanje, baš sam usmerila tako ne treba. Ne treba, odnosno mi ne tražimo ljudi koji sad imaju neko zavidno znanje, odnosno koji imaju uopšte ikakvo znanje o IT-u. Osobe koje rade prodaju znaju osnovno, odnosno šta oni to prodaju, kakvi su to softverski alati, za koga, kome su namijenjeni, programerima, dalje. I to su informacije koje oni znaju zajedno sa cenama i sad još nekim stvarima kojima ne bih, da ne ulazim suviše u detalje. Ali ono što je bitno je da te osobe koje rade prodaju definitivno ne znaju baš ono suštinu, odnosno tipa sada da kažu neke tehničke stvari, zašto ovo radi ovo, zašto radi ono, neki software koji prodajemo. Pa zbog toga postoji oni tim koji vam je Jovana malo pripomenula, taj neki support deo. To su osobe koje već imaju neko pozadinsko tehničko znanje koje su tu da recimo kada naš potencijalni ili postojeći kupac ima neki problem sa alatom ili programom ili pita, postavi prosto neko pitanje, a prodajni tim ne ume da odgovori, odnosno ne zna tu informaciju, prosleđuje na taj support deo. E sad, taj support tim već bi trebalo da ima neke osnove. Ja sam pričao samo o prodaji, ta prodaja kao takva ne mora da ima definitivno znanje u tehničkom smislu. Da? A HR šta očekujete? Ja sam ljubi kada je drugim znanjem. Šta očekujete? Svašno. Pa ne, mislim, za HR je zaista bitno da bude osoba koja je onako da bude, da lako sklapa, da priča sa ljudima, da je opuštena, da je prijatna, to je negdje onako soft skills i onako su najbitniji za tu poziciju. Sve se ostalo zaista da naučiti, ali ok, bitno je da ste osoba koja može da sarađuje sa ljudima, koja voli da sarađuje sa ljudima, prijatni. To je onako najbitnije, ubedljivo, sve ostalo se zaista da naučiti. A fakultet neku formulu da razvojite? Ne. U kompaniji da ti ćeš biti zadužena, ja sam zadužena da, eto, na primjer, kako sam pomenula malo pro, da ću zakazati odbor i ljudi mogu vesiti nikoli člana ljudima kada će kolega biti na odboru, kako to pratiti te odbor i slično, da sam slučajno ne desila, da se nisu sporazumeli zbog one greške u komunikaciji i da ceo tim ode na odbor. Tako da, eto, to je jedna delova, drugo je da čitam CV-e i da radim intervjue. Sve naše pozicije dolaze sa prethodnog nivoa, mahom sa 4. Tako da imamo jednu terminologiju, community assistant, to je jedna nova pozicija, ali ljudi treba da dođu do nekog nivoa, počeli su od nultog, dođu će da kreću, kako to kreće, i biti taj koji, ja sam osoba koja će se pokriti utiske nekog njihovih kolega, da vidi kako napredu i slično, da li je sprema za dalje napreda, jedan od prilike tako nešto, organizovanje ovako nekih događaja, tako da od prilike to. Meni interesuje za prodaj, konkretno što ste malo prije rekli, koliko je stručnost u bitnom smislu, da li jedan treba neka pozadina u smislu
ekonomskom fakultetu, tako nešto vezano za to, ili već možemo da se uhodamo sa timom i da naučimo te neke najosnovnije stvari koje treba znati? Nije potrebno. Uvijek je poželjno, naravno, ali nije potrebno. Većina osoba koja trenutno radi nije imala neko iskustvo u prodaji, tako da u principu i za prodaju, kao što je on i za HR, onako sad za taj početni nivo i za taj ulazak i najvažnije su te neke soft skillovi u smislu da ste komunikativni, prijetni, da posjedujete ok znanje engleskog je naravno potrebno i to kad pričamo o znanju engleskog ne mislimo sada da imate neki sertifikat da ste završili engleski, nego prosto da znate da komunicirate na engleskom jeziku i to su neke stvari, da imate neko znanje iz prodaje u smislu da ste sad pohađali neki kurs, ne, nije potrebno, sve se vremenom nauči. Kada se neko zaposli u prodaji, imamo neki trening koji traje nekih 7 dana, tu obuhvatamo sve osnovne stvari, posle osoba uči u hodu i zato postoji taj neki probni period od 3 do 6 mjeseci, kad je u pitanju prodaja, da vidimo da li se osoba uklopila ili da li mi odgovaramo nekom i da li neko odgovara nam. I nakon toga se ta osoba zvanično mislite biti. Da li možeš da navedeš kada se vezano za proizvod? Znači, neki konkretan proizvod, kao to se podrazumijeva, su napravili vaši programeri, a kasnije vaš tim to prodao i, te, i kako je bio kupac to. Znači, šta je konkretan proizvod? Ok, alat iz SQL, ali tačno šta? Mislim da bi to značilo ljudima koji se interesuju za IT i onima koji se interesuju za prodaju. Da, baš pa ja koji ćemo sada da kažemo, ne, da vam približimo baš dobre pitanje i onda smo eto ovaj, odmah ono što smo bili sigurni da ćemo da kažemo, jeste jedan alat koji se zove Lexical Recover i taj alat služi recimo za povraćaj podataka i recimo prodajemo ga velikim bankama i korporacijama koje izgube podatke o svojim klijentima ili recimo velike zdravstvene ustanove koje izgube podatke o svojim klijentima. Naš alat služi u tome da mogu povratiti podatke i to je ono što se vrlo, vrlo je prodavan u smislu da je dosta koristan i da je jedan od naših boljih alata. Mislim, ti alate možeš da vidiš na stranici, imaš neke free verzije alata, ako te zanima možeš da skineš da probaš, tako da imaš na našu i našu stranu, tako da ako ti ima slobodno skine nešto. Ok, a zanima li ljudi koji traže posao, neko potrebno se na to, mi smo pokrili, kako tražite posao? Na koji način? Preko Hello World blogu se dobro. Mada, prošle leto sam obišao sve IT kompanije da nađem praksu posao i našao sam praksu, ali im se došao posao. Išao sam tako da budem u kompaniju da kompaniju, našao sam na moj adres. Fizički si išao kompanije? Fizički, da. Da, ja mogu da kažem da sam dobila praksu tako što sam jednostavno odabrala kompaniju koja mi se dopala i koja sam čula da je najbolje, otišla tamo, predstavila se ljudima i trenutno sam u procesu, da kažem, verifikacije te prakse, ali dobila sam posao i to će biti deo kompanije. Taj neposredni kontakt sa poslodavcima, po mom iskustvu, stvarno mnogo znači kada neko pozna vas i kada vi upoznate nekog. To je nešto što nijedan CV je naravno važan, ali koliko oni vas vide, koliko vide ovu motivaciju da vi budete deo te kompanije, onda to stvarno daje rezultat. Dobro, to znači da je ovaj sada skup jedna dobra stvar, tako da ćete to neposredni kontakt sa kompanijom. Ništa, podsjetila sam da sam i ja našla svoju prvu praksu, pa samo sam htjela da kažem da sam i ja tako našla prvu praksu na fakultetu i zadržala se tamo ne znam, 3 mjeseca. Pa je. Ok, ima neko još neko pitanje, možda? Sve što smo ispunili, ja smo ispunili očekivanja, ali ste saznali ono što ste htjeli da saznate. Samo jedno pitanje, da li vaša kompanija samo Microsoft alate koristi da razvoju ste promijenili nešto i koristite i još nešto drugo? Microsoft. Možeš vidjeti te informacije najviše na sajtu kompanije, možeš vidjeti koji su ono proizvodi i shodno tome koje su tehnologije koriste, manje više možeš i dedukovati
šta je na sajtu pa ako te baš interesuje, slobodno pošalji pitanje. Znači, isto bitna stvar, pošaljite pitanja, odgovorit ćemo vam sve što želite, maksimalno i transparentnu prodnost, mislim, ne znam, to su koleginice već rekla. Da. Ja sam samo kamerom. Da, ali zaista, zato je sad jedan krenulo ovaj slajd, da bi prosto videli da imamo koje pozicije od kojeg imamo otvorene, znači, delovke sa timovima, marketing, prodaj, marketingovima, da bi učeri čar u marketing timu, eto da pomenemo čistu poziciju community assistanta, koja je onako mi ljudima mnogo jasna. Mi imamo taj određeni content marketing, gde neki pisci, ljudi koji su baš stručni za SQL, pišu članke, što o našim alatima, što nekim, znači prosto pišu članke koja je community assistant, znači ona je, njen zadatak je da stupi u kontakt sa tim piscima, da dogovara sa njima na koje teme će pisati, povjerava te članke, staviti na naš sajt i sl. To je još jedna pozicija, tako da koje god pitanja imate, možete uvijek da ih postavite na Jobs, odgovorit ćemo na sva pitanja, maksimalno transparentno što se toga tiče. Otvorene pozicije možete vidjeti na našem sajtu uvek, ali možete, kao što ti rekao kolega, poslati CV, pa eto mi čuvamo u našoj bazi i javno se kad prepoznamo negdje da je neki CV zaista bio dobar. Moj iskustvo u kompaniji sam se javno objavila za jednu poziciju, neke su mi onako bila si ispod crte, da je rang liste i nakon da ovo je pozvalo ponovno zaista, tako da sad sam tu neko vreme. Moj savjet je da prijavite se po mjela. Cijela priča zvuči interesantno, to kako mi radimo, kako funkcionišemo. Prijavite se, mi ćemo vas sigurno obaziti. Pa ako u ovom trenutku ne budete našli posao kod nas, ne znači da ne idete u mene. Da, još jedna važna stvar je da, recimo, njena pozicija i ova je pozicija konkretno do pre, kad nije hoću da kažem da se dešava vrlo često, mi kao kompanija se trudimo da rastemo, da budemo što bolji i onda u tom procesu se vrlo često dešava da dobijemo potrebu za nekim novim pozicijama, tako da do skora nismo imali poziciju, baš konkretna pozicija HR, kao što nismo imali poziciju za community asistenta, pa smo onda otvorili te pozicije i sad polako razvijamo, tako da se vrlo često dešava da se nešto, dobijemo potrebu za nekim novim profilima ljudi i zbog toga je vaš CV u bazi, ako smatrate da vam je sve ovo bilo zanimljivo, itekako poželjam jer postoji vjerovatnoće da ako ne sad u nekoj drugoj budućnosti, odnosno bliskoj budućnosti bude potrebe za nekim drugim profilom, a da se vi baš u taj profil uhvatite. Da. Sada sam setio sad i pitanje jedno. Na koji tačno način verifikujete tih 8 radnih sati, konkretno za sales, za HR, za community, ok, programeri, mislim, kako da verifikujete svojih 8 sati, jer, mislim, i vidi se, mislim, jednostavno to pitljivo posta, ako razumijem. Da, razumijem. Na koji konkretni način se u osnovnim sektorima to, mislim, sprovodi? Konkretno prodaj, recimo, baš prodajni tim ima radno vreme. Oni su jedini koji imaju radno vreme u firmi, zato što oni direktno komuniciraju sa kupcima i moramo da imamo radno vreme za njih. Tako da imamo prvu smenu koja radi od 9 do 5 i drugu smenu koja radi od 3 do 11. Za sve druge timove radno vreme je fleksibilno, to je onaj fleksibilno u smislu koje mi je ona rekla, ali opet potrebno da mi jasno naglasimo kada drugi ljudi mogu nas da očekuju u kom periodu. Tako da ja recimo kažem, ne, ja radim od 10 do 6 i u tom periodu ostali ljudi, ostale kolege mogu da me nađu. Kako je to merljivo? Merljivo je svakog dana, recimo, prodajni tim, svakog dana šalje neke određene izveštaje, gde može da se vidi koliki je bio rad i postoji neki minimalni cilj na svakodnevnom nivou koji mora da bude ostvaren da bi taj radni dan mogao da bude završen. Tako da, na početku vrlo često se dešava da dok se ne upoda, bilo ko, bitno da li upoda ili bilo šta, vrlo često se dešava da ima potrebno više od 8 sati, jer dosta stvari da se ono skontaju, ne zato što su nešto mnogo teške stvari, nego recimo prodaj, ja sam prvi put se susrela s nekim programima koje koristimo možda čak i samo mi, odnosno za jedan znam definitivno samo mi jer je naš CEO programirao, tako da treba vremena da se samo neke stvari pokopiraju i onda zahteva neko malo dodatno angažovanje, ali kad se uđu što posle, ja mislim da dosta stvari možemo sagraditi u to vreme,
kao na svakom poslu, naravno, da, da se treba malo veći, malo duži vremenski period rada. Da, ali tu se prati, mislim, generalno svi naši timovi i oni strahom koji sam pomenula, gde da se planiraju zadaci u narednih neki mesec dana, gde se tačno definiše, znači, ko će šta raditi svakog dana, čemu će posvetiti svojih 8 sati. Tako da, hvala vam, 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 hvala vam,